Prosečna plata u Srbiji će za godinu i dva meseca preći cifru od 1000 evra, izjavio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Ja očekujem da taj nivo prosečne plate u martu bude negde oko 840 evra, možda i 845, govorimo o martu, zato što u martu imate dovoljno radnih dana, u januaru i februaru nema dovoljno radnih dana, zato ne možete to da računate. A onda u decembru će biti oko 955, ali to nije realno i nije prosek za ovu godinu, ali će sledeće godine ići preko 1050. Krajem godine, ali će već biti 1000 evra, očekujem, u martu sledeće godine. Ja verujem, dakle, da za godinu i dva meseca mi ćemo preći tu magičnu cifru od 1000 evra prosečne plate. On je istakao da će Srbija pomoću minimalca pokušati da zaštiti najsiromašnije, a da istovremeno ne ugrozi investitore koji bi mogli da, kako je rekao, traže jeftiniju radnu snagu na drugom mestu. Ovde da mu damo da nije najjeftinija radna snaga, već da je dobra radna snaga, ali da mu je ambijent ekonomski najpovoljniji i da je zemlja koja brzo napreduje, koja ima sve druge pozitivne karakteristike od geografskog mesta do dobrih zakona do svega drugog. Ocenio je da kada plata bude prešla 1000 evra, ljudi će da se uveliko vraćaju u Srbiju. Ja vidim po našim ljudima u Beču gde ima mnogo poznanika i prijatelja, oni koji imaju pekare, koji imaju restorane, sve im je teže da isplaćuju dažbine, dakle, sve je skočilo, dakle, od komunalija do i to puta dva, puta tri, cena gasa, struje, svega drugog, i već grcaju. Naravno, oni su borci i tako dalje, neki će se bore, ali neki već razmišljaju se vrati. I to će nama posebno za istok Srbije i Pomoravlje da znači mnogo, ali i za sve druge delove Srbije. I Podrinje takođe, tako da tražit ćemo, molit ćemo i borit ćemo se da nam se ljudi vrate. On je istakao da će se mnogo toga promeniti zahvaljujući novim projektima, ali da će morati mnogo da se radi i da se vrši pritisak da bi se postigli rezultati. Prema njegovim rečima, strani investitori pažljivo prate sve što se dešava u Srbiji.